Evo kako da se na prirodne načine rešite smrada nogu. Smrde vam noge i neprijatno vam je. Evo kako da se na prirodan način rešite ovog problema. Smrad nogu se dešava iz velikog broja razloga i može da bude veoma neprijatan za vas, ali i za ostale u vašem prisustvu. Prvi i osnovni razlog neprijatnog mirisa nogu jesu gljivice koje posebno vole topla i vlažna mesta, a to su najčešće mesta između prstiju. Nemojte da nosite čarape koje su previše uske i tesne. Čarape treba da menjate svaki dan i da ih redovno perete. Evo recepta koji će vam pomoći da uklonite i gljivice i smrad nogu. Sipajte u lavor 3 litra vruće vode, jednu punu kašiku sode bikarbone i 20 kapi ulja čajevca. Sve to dobro izmešati i potopiti noge. Držati noge u lavoru dok god se voda ne ohladi. Za to vreme rukama prati noge i prati između prstiju. Da biste se rešili neprijatnog mirisa iz obuće, uradite sledeće. Uveče u svaku cipelu i patiku sipajte po jednu kesicu praška za pecivo i ostavite da prenoći. Ujutru istresite obuću i obujte se. Možete umesto praška za pecivo koristiti i kesicu sode bikarbone kao i boraks. Natrijum borat ili boraks je dezinfekciono sredstvo koje se često koristi za tretman nogu. Boraks ubija bakterije koje se hrane znojem i na taj način eliminiše neprijatne mirise. Pospite unutrašnjost cipela prahom natrijum borata i ostavite da prenoći. Ujutru pre obuvanja istresite dobro cipele. Evo još jednog recepta za kupku za stopala. 20 grama hrastove kore, 20 grama hrastovog lista i 20 grama orahovog lista. Sve suve sastojke staviti u 3,5 litra ključale vode i kuvati 10 minuta. Kada se tečnost prohladi, držati noge u neprocjeđenom čaju oko 30 minuta. Zatim ostaviti da se noge same osuše. I na kraju, da biste izbegli smrad nogu, nosite samo pamučne čarape i kožnu obuću. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala vam na pažnji.